Hadi hadi dobro moj. Hadi. Dobra si ti me. Dobro. Dobro. Obzirom čija je, dobra je. Lazare! O Bože dragi, gdje je strikino dijete milo? Daj da te vidim. Strikane moj. Jesi me obradovao da znaš. Vidi ga, momčina. Nema više mali Lazo. Gotovo. Valjda je vrijeme da poraste. Ajmo, sine, ispred kuće sjest. Usmrđit ćeš se ovdje. Ajde, ajde. E, Bože dragi, jesi me obradovao da znaš. Ajde, sjedi. Sad ću nam i rakije donijeti. A Mare, kad te vidi... A i Marija je tu. Jasno je, sad ću je zovnuti. Kako će se obradovati. Gledali smo te i na televiziji, u onoj emisiji, kod one plave. Kažem ja njoj, vidi momčine, svoj čovjek postao. Aj, sjedi, sad ću je. Maro, sine! Da vidiš ko nam je došao! Maro! Maro. Maro. Sine, znaš ko nam je došao? Ajde, izađi. A šta hoćeš? Pa aj, molim te, izađi. Aj, molim te, pusti me. Ma samo da vidiš, obradovat ćeš se, vjerujem. Sad će i Mara. Obradovala se do neba. Sad će. Svu noć učila, pa prispala. Da mi popijemo po jednu. U zdravlje. U zdravlje. Pričaj. Šta ima? Sve dobro. Došao malo da vas vidim. E, neka si. I dobro mi došao. Bolje te našao. Munja si prava. Nego, misliš li se ti skoro ženiti? Zbog toga sam i došao. Pa što ne kažeš odmah, jebote, ćaća! Kad je svadba? Pa ne može svadba odmah. Što? Moraju se neki uslovi obezbijediti. Već uslovi. Vidi ove kuće ovdje. Ništa ovdje nije bilo kad smo se Jela i ja uzeli. Još ona i trudna bila. Nego li to neka Banja Lučanka, a? Jeste. Pa što je niz dovelo da se upoznam? Radi, radi. Nije mogla stići. Mogli bi, vala, ovdje fino oboje i kuću da napravite. Zemlje ima, hvala Bogu. A koliko imamo mi te zemlje? Ima 34 dunuma. Fino imanje možete tu da napravite. I to je 1/2? E, to je sve zajedničko. Ako biste htjeli kuću da pravite, odemo fino kod notara, potpišemo saglasnost i zidamo. A u slučaju prodaje? Jel bi ti to zemlju prodavao? Moram, Strikane. Našli smo taj neki stan u Banja Luci da kupimo, a neću ove kredite da se uvaljuje. Jesi ti za to došao? Jesam. Pa eto, ako bi mogao samo tu saglasnost da... Saglasnost? Šta misliš, pojaviš se tek tako, ja ti potpišem saglasnost. Dobro, dobro, nije baš to. Ja sad pričam. Ti slušaš, ja pričam.
Nije ova zemlja nama pala s neba pa je imamo. Već ovi prije tebe nisu mislili da je poslije njih potop, nego su znali da će ovu zemlju neko da nasledi. I zato su je čuvali i borili se za nju. U dva balkanska, dva svjetska i u ovom zadnjem ratu. Pet koljena je bilo prije tebe. Vidak, Drago, Branislav, Vukašin i tvoj ćaća Rade, Bog da mu dušu prosti, koji je na ovoj zemlji radio da bi ti mogao da živiš u Banja Luci. I što sad hoćeš? Sve da ih prodaš. Razmisli, molim te. Aj, javi se. Pa dođi u kuću da ruča. E, znam, ništa se ne skira. Vjeruj mi, sve sam riješio. Evo, sad upravo. Aha. 100% čovječe. E, slušaj, samo kad vam vratim dug, ja se ne bi vraćao za Banja Luku. Ma, mislio sam da palim negdje preko. Ma ne znam, možda u Italiju. Ne brini čovječe, neću te zjebat. E, ajde, zvaću te malo kasnije. Može, ajde, zvaću te. Koliko ima da ti nije bilo? Pa, šta znam, možda i dvije godine. Ima, Boga mi tri. Koliko misliš ostati, ne pitah te. Pa mislio sam samo ovo što smo pričali. Ako bi se ikako dogovorili da ovih dana riješimo to kod notara, pa bi se ja poslije toga vratio za Banja Luku. Znaš, imam tamo brdo neke obaveze. Sigurno imaš dosta obaveza. Svirke, studio, telefon stalno zvoni. Nije to, Maro, ima nešto važnije. Lazo nam se ženi. Stvarno? Pa da, zato i došao da mu zemlju prevedemo, da kupi stan u Banja Luci. Pametno. Pa čestitam. Čestitam, živjeli. Bravo. Živio. Hvala. Pokazat ćeš mi mladu posle. Hoću, naravno. A kako se zove? Dunja. Dunja? Tunjica. Baš fino ime. Bravo. To je sloboda. Svoj na svome. Nisi nikom dužan, ti Dunjica fino. Posle svadbe možda neki medeni mjesec. Pa, normalna stvar, ićemo. Još nismo odlučili gdje ćemo. Imamo par neke opcije, znaš. Pa možete u Italiju. Možete vala i ovdje doći. Dođite. Dođite, ovdje je baš idila. To jeste. Šta nam fali? Ništa. Jel imaš ti neku poslovanju? Što, sine? Hoćeš ti da ti ja opet pravim scenu za ručku? Odo, ja svakako moram i kravu napojiti. Dugovi, a? Jebika. Lijepo si ti to smislio. Ne smiješ to, Dragi, reći. I ovako ne znam da... Smiri se. Sreća pa imaš od koga da uzmeš. Pa nisam ni ja ponosan na ovu svoju odluku. Ali nemam više šta izgubiti. Ovo mi je bukvalno, ali bukvalno zadnja opcija. A šta je s ovim studijom? Posudio sam lovu da uđem u sve to i super je krenulo. Svirke, snimanja, rentanje opreme. Ali u nekom momentu stade. Onda sam se opet zadužio i... Ove kamate samo rastu.
Nije ni te blako. Razumijem te. I podržavam. Da Drago zna zašto treba, ne bi nikad prepisao. Drago ne zna. Možda će saznati. Što bi? Šta ti imaš od toga? Ej, opusti se. Mi smo rod. Mi treba da sarađujemo. Tako je, Maro. To ti govori. Hvala ti. Znaš i ti da sam ja tu za tebe šta god ti treba. Važi. Ali šta god. Dogovoreno. Još pamtim svoje detinjstvo rano, bezbrižne dane prepune sreće. Davno sam za njima prestao da žalim, al tebe srce prežaliti neće. Davno sam za njima prestao da žalim, al tebe srce prežaliti neće. Dao bih ovo malo života, što će mi proći, češ mi za tobom. Dao bih ovo malo života, bar na trenutak da sam sa tobom. Ajde u zdravlje. Joj. Evo. Da nas Rade vidi sad. Koliko te je volio. Jest, hvala. E ako Bog da, sutra i ti da imaš djecu, a i Mara da mi izrodi unuča. Ma bit će, striku, bit će. Odo ja. Slušaj, razmišljao sam. Ovo je ipak tvoja zemlja. Samo se nadam da znaš šta radiš. Vjeruj mi da znam. Neka, evo. Imate rakije, imate svega. Ispričajte se fino. E, ajmo još po jednu. Ajde. Možeš zapaliti? Hoću. Pa da mi pokažeš te crteže, a? Hoću, evo, ispušim. Reče mi Drago da si crtala nešto u vezi ekskurzije. Ali kaže, nije to baš najbolje, razumiju. Razumio on to dobro. Šta ti još pričao, majke? A dobro, ne moraš ga odmah napadati. Pa ima i on godina. Aj, pusti me toga. Pa ne misli ništa loše, samo je spomenuo te crteže i razlog zbog kog si pobjegla. More, a? Pa da. A nije ti spomenuo da me znao pretuć na mrtvo ime kad se napije? Da ne vidjela grada, da mi je bilo srednji. To ti kad čitav život hoćeš sina, ono, prc. Ali jeste. Željela sam da vidim more. Da idem na koncerte, festivale. Da se zaljubim u nekog momka i da putujem s njim autostopom po Evropi. Da sebe nekom dam. A koliko si bila van kuće? Skoro 5 mjeseci. Ne bi se ni vraćala da me iz bolnice nisu prebacili ovdje.
Nisam popila dovoljno tableta da se predoziram, jebik. Tadašnji momak me ostavio jer smo bili ubijeđeni da sam trudna. Kad ono... Ja ne mogu imati djecu. Bila sam u manastiru. Prije jedno mjesec dana. Atanasija. Tako su mi trebalo dati ime. Kad su mi rekli da me neće zamonašiti zbog napada depresije. Evo mi sad s tobom. Priča. A inače kao slika. Daj, Maro, mlada si. Život je pred tobom. Vjeruj mi, izvučeš se ti iz tog beznađa. Znaš li ti u čemu je razlika između beznađa i ovog sela? Čemu? Juče. Divan si. Hajde pusat to. Hajde u kuću. Hajde ti. Eto. Povediš li me sa sobom? Sve ću ispričat Dragu. Nećeš dobiti ni metar zemlje. Samo se skloni. Ne ideš ti niđe bez mene. Ti si bolesna. Thank you.
Javi se. Sad se na meni vodi zemlja. To je onako tvoj dio. Aj, slobodno.